Kao veliki ljubitelj Microsofta dobio sam priliku da budem deo zanimljivog projekta i velike zabave u Microsoft First Ligi Srbije. Radio sam na laptopovima koji sistemski koriste Microsoft 10 operativni sistem. Moram priznati da su mi prijatelji pomalo zavideli, a meni iskreno najteže je bilo kada sam morao da vratim te laptopove organizatoru. Pored ozbiljnog rada bilo je i puno zabave, međusobne komunikacije i informacije iz prve ruke od strane zaposlenih u Microsoftu. I da, ovo nije zabava i druženje nas Microsofta zaljubljenika iz Srbije. U isto vreme učestvovali su i ljudi iz cele Evrope. Svi zajedno pokušali smo da prikažemo ono najbolje što nudi Microsoft. Zahvaljujem se na prilici i svima kojima su se svidele moje objave. Živeli, ljubav, muzika i sve nešto lepo. Voli vas Deda Bor.